slušam vam svima. Ovaj, sad snim jedan video o, izvinite na mom trenutnom stilu, pošto uskoro putujem, pa sam morao da snimim jako na brzinu, ne na brzinu, ali prosto jedan video. To je samo nastavak na onaj prošli od juče. A to je vezi lažnih prevoda, to su lažnih prevoda i prosto loših prevoda, tačnije. Ja vam kažem, sad budem pročitao ovaj stih iz Isaije koji govori o Mesiji. Vidjet ćete koliko, koliko je prosto SPC, prosto srpski prevod loš u odnosu na na hebrejski original. Amašija. Lan Juda. Amašija. Lan Juda. Kaže ovako. Da proživam prvo naš prevod, koji je katastrofalno, katastrofalan. A on kaže sledeće. Kaže, jer nam se dete rodi, sin nam se dade, kojemu je vlast na ramenu? Ok. I sada, znači, koliko loš prevod. I kaže, i ime će mu biti, navodno, tom sinu, divni, savjetnik, Bog, u ovom slučaju Elohim silni, otac večni i knez mirni. Znači, to je katastrofalno, katastrofalan prevod. Jer po ovom stihu kaže da će taj sin biti otac. To mi je ono, what? Či kaže, sin nam se rodi i on će biti otac večni. Ne. A sada da vam pročitam hebrejski original Isaije. To sam ja skoro našao. Hebrejskog Isaju. I kaže totalno suprotno. A kaže, Isaija 9.6 kaže. Toliko slično, a toliko različito. Kaže, jer dete nam se rodilo. Čisto kao u ovom dole, navodno, stihu. Sin nam je dan. Slaže se. I vlast je na ramenu njegovu. Slaže se. Ali kraj, koji je mnogo bitan, se nimalo ne slaže. A kraj kaže, i vlast je na ramenu njegovu. I čudesni savjetnik, moćni Elohim, večni otac, ga je nazvao knezom mira. Haleluja. Če vam kaže, ime će tom sinu biti divni, savjetnik, Bog silni, to je Elohim silni, otac večni i knez mirni. A u hebrejskom originalu kaže da će tom sinu čudesni savjetnik, moćni Elohim, večni otac, JHWH, ga je nazvao samo, ne samo ali, u ovom slučaju samo knezom mira, mirnim knezom. A u ovom tipa stihu je sve on. On je i divni, i savjetnik, i Elohim silni, i otac večni, i knez mirni. A u hebrejskom originalu ga je, kaže da ga je taj savjetnik, taj moćni Elohim, taj JHWH večni otac, ga je nazvao knezom mira. To je samo jedan od
od stihova to je samo jedan od stihova koji se katastrofalno ne slažu sa originalom. Imate takođe u našem placima navoda prevodu gde kad je Messi bio na stubu i pored njega je jedan čovek. Okay. I u, mislim, ni to do prevoda, to je da prosto do reči. Imate da u, kako to gleda SPC, RKC i ne znam ja koje sve, C, kada je Hrist rekao tom nekom razbojniku, mučeniku, kažem ti danas bit će sa mnom u raju. To oni prevode kao da mu je on rekao da će on danas da bude sa njima u raju. A onda se postavlja pitanje. Či po toj logici za njega nije potreban drugi dolazak Messi, mislim. A u nekom slučaju tipa, on mu je rekao odma koja je njegova nagrada, a to je večni život. Ali on mu nije rekao kažem ti danas bit ćeš sa njim u raju, da će on danas da bude sa njim u raju, već pravi prevod kaže danas ti kažem, u prevodu danas ti kažem da ćeš biti sa njim u raju. Znači on mu je tu naglasio da će biti sa njim u raju. Kada? To mu nije rekao. Rekao mu je, danas ti kažem, danas ti ovog ti časa kažem, bit ćeš sa mnom u raju. A ovi SPC, RKC prevode kao, kažem ti, pa tačka, bit ćeš sa mnom, kažem ti, pa tačka, danas bit ćeš sa mnom u raju. A to i niđe veze, zato što prvo sam Hrista Mesija toga dana nije bio u raju. Sutra dan, jer ako je on umro u petak uveče, on je išao u grob, u taj podzemni svet, to kažu pakao, ali to ti je mesto gde nema života. Ako je on rekao njemu danas ti kažem bit će sa mnom u raju, onda je po toj logici pakao raj, mislim, ako gledamo tom logikom. Tako da to odmah pada u vodu, takav loš prevod. Imate na mnogim mestima gde takođe u našem prevodu kaže gde u našem prevodu kaže to se ovi što zastupuje da je Mesija tvorac, to mi je niđe veze mrtve. Imate kako se zove gde navodno Mesija kaže ko je video mene, video je otac. Šta je tu hteo navodno Mesija da kaže? Ko je video mene, video je oca, jer sam ja otac. Po toj logici. Ali ne. Originalan prevod glasi. Kaže, Mesija. Ko je video mene,
kao da je video oca mojega koji me je poslao. Kao. Jer ako je Mesija izašao iz Tvorca, on je od svega što postoji najsličniji njemu, to kao, i sama titula za Mesiju, da je Mesija Mikael, onaj koji je kao Elohim, kao, znači najsličniji njemu, znači nije on, ali kao on, znači najsličniji njemu, pam, ako je tvorac to što jeste, Mesija je, lupam, ne znam ni ja, 50% kao tvorac. Ili možda čak i više. 100% sigurno nije, ali više od 50% jeste. I ko mi znamo da je Mesija najsličniji tvorcu, koji on direktno izašao iz njegove kreacije, to znači da je on bukvalno izašao iz njega, iz njegove sile, to znači da sam posjeduje, neću reći 100% od njegovu silu, ali postoji deo sile koju posjeduje kao tvorac, je koji Mesija Mikael, onaj koji je kao Elohim, onda, kada Mesija kaže, pravi prevod kada kaže, ko je video mene kao da je video oca mojega koji me je poslao. Nije rekao Mesija, ko je video mene, video i oca. Već ko je video mene kao da je video i oca mojega koji me je poslao. Amen. Imate, ja, pošto se bavim hebrejskim originalom, mene samo zanima original. Mene za sve zanima samo original. I u ljubavi, i u veri, i u ne znam čeme, ja samo idem original. Mene imitacije ne zanimaju. Kao što je islam, imitacija judaizma. Znači oni su skopirali sve od nas, Hibru i Jevreja, sve. Obrezanje. Su nazvali sunećenje, sunet, to je obrezivanje. Da su uzeli čistu i nečistu hranu, to su nazvali halal i haram. Znači, to je košer. Košer i sva hrana koja nije košer, nije košer. Znači, košer je hrana samo koja je biblijski dozvoljena. Ona koja to nije, ona nije to. I ona je paganska, ona je uprljana. Tako da, dalje. Kad se tipa već ušao u priču za to, pa da nastavim kako da kažem. Onda za... Oni su, znači, veru su izmasakrirali. I oni su napravili jedan cirkus koji nema veze sa mozgom. Oni su pričali Svetog pisma gde je tvora, gde je Abraham, oni kažu Ibrahim, znači, gde je Abraham žrtvovao svog sina Isaka, to se trebao da ga žrtvuje, jer ga je najviše voleo. A oni kažu ne. On je žrtvovao Isaka, ovoga Išmajla. A to što guraju Išmajla u priču, zato što je Išmajlo prvi musliman. To su prvi, onaj koji je, od koga nastaju današnji muslimani. Išmajl. Jer kaže za Išmajla, od njega će biti veliki narod, i kaže, njegova će se ruka dizati na svakoga i svači na njega. I on će biti kao divlje magare. Znači kao magare koje je podivljalo. A mi ako vidimo muslimane, mi u njima vidimo upravo to. Da se ponašaju kao podivljalo magare. Tvorac nije njih odbacio, ali su oni odbacili tvorca. Kako su ga odbacili? Prvo, vidite što vidim sa teme na temu, prosto hvatam poveznicu, pa ću se ja vratiti lako na prvu temu. Kako su ga odbacili? Time što ga nazivaju imenom koje nije njegovo. Tvorac se ne zove Allah. Allah, Allah, Allah.
Da. Tvorac kaže, moje večno ime ime će biti Yud-Heh Vav-Heh, to je Jahve. Moje večno ime. Palo u hebrejskom prevodu je Jahuah, jer je Yud-Heh, Vav se čita kao duplo U, pa je to duplo V, U, Ah, pa je to Jahuah, to je palo hebrejski. Ali na ovaj hebrejski koji je nastao nakon tog palo hebrejskog, ime tvorca je, mislim, ostale su ovaj, tetragram, Yud-Heh Vav-Heh, to je ostalo. Tako da je ime tvorca upravo to, Yud-Heh Vav-Heh. To jest ja sam večni, onaj ko je večan. Tako da, to kaže tvorac, to je moje ime zauvek. Znači, forever, zauvek, bez kraja. I ko mi znamo, tvorac kaže to, a posle kaže, u Malahi kaže, ja JHVH, Elohim, ja se ne menjam, kao vi ljudi. Ja sam, znači ja što kažem, to je to. I to je epično. A, oni kažu, ime je Allah. Kako su došli od JHVH na Allah. Niđe veze mrzno. A pod dva, ako idemo baš da se bavimo imenom Allah i tako dalje, prvo, titule kod tvorata su bile, to su ne bile, večne su Elohim, to znači onaj koji stvara, Elohim, stvoritelj u prevodu. Imate El Shaddai, to kaže u vremenu Abrahama. Ne kaže njemu, ja sam El Shaddai, ja sam sve mogući. Ja sam tvorac, El Shaddai, svemoćni. Onda su kasnije došle titule Melech Alam Vaed, to je car svemira, to je car u prevodu kralj, car nebesa, Velam Vaed, nebesa i zemlje, jer po svetopismu postoje više nebesa, ne samo jedno nebo, znači postoje ovo naše nebo, nebo na kome su anđeli i na kome su planete i tako dalje, sunce i mesec naravno, i na trećem nebu se nalazi sam presto tvorca na kome su on, Mesija i možda još neko, možda, ne znam ko, da, tu je i Roah HaKodesh, to je taj vrhovni sveštenik, taj Duh Sveti, i još, ne znam, to postoji još neko bit će gore, i to je to. To kaže Melech Veolam Vaed, kralj nebesa i zemlje. Onda imate tu titula, gde su, to je malo moderna titula, to nije titula Svetog pisma, ali tako je prosto došla tradicijom judaizma, a to je titula Hašem. Hašem, a ona znači Hašem, to je ime koje je sveto, a to je da mnogi Jevreji ne žele da izgovaraju prosto Yud-Heh Vav-Heh iz navodnog stiha ne uzimaj, to u lošem našem prevodu piše ne uzimaj uzalud imena svog tvorca. A u hebrejskom originalu piše ne uzimaj ime svoga tvorca na nedostojan način. Znači ti to ime možeš da govoriš u molitvi, kada recimo snimaš video recimo da širiš njegovu reč, tipa tako nešto, a kada kaže nemoj uzimati moje ime na nedostojan način, to se misli tipa da ga koristiš tipa kako tipa Srbi kroz psovku tipa govori ime Bog i tako dalje,
E to je nedostojan način. Ovo, tako da, onda ti titula je Adonai. Titula Adonai je titula koji mnogi Izraelci koriste, ali je meni netačna, jer postoje mnogo Adonaja. Svi su anđeli nazvani Adonajima, to je gospodima i bogovima. Ali tvorac, tvorca Adonai može samo da bude jedna od malih, malih titulica. Znači najmanja titula koja može da se upotrebi za tvorca je Adonai. Najmanja titulica, najmanja. Ali ja se ne bavim malim titulicama, ja se bavim titulama. Kao što je Elohim, El Shaddai i tako dalje. Da nastavim se tiče Išljama. Ovako, što se tiče Išljama, ovako, ima mnogo loših stvari, mnogo, mislim, oni nisu toliko loši jer prosto im je izvor, nekakav izvor, loše sam se izrazio, ali im je, imaju makar deo istine, koji su navodno, to je navodno, nego iskopirali od Jevreja. Ali, oni su uzeli malo od hrišćana, malo od Novog Zaveta, malo od Starog Zaveta i mnogo od svog lažnog zaveta, Kuranskog zaveta. I to spojili i miksali, napravili svoju neku veru, islam. Ali, tvorac je rekao, to je rekao i Mesija, posle ponovio i Savlu, tako dalje. Kaže, nakon misle ovog mesijenog evanđelja, je rekao Savlu, ako bi vam neki anđeo sa neba i neki čovek doneo drugačije evanđelje od ovoga što vam je doneto, neka je proklet. A svi mi znamo ko se kom objavio, navodno neki Džibrijel, to je Džiber, on je Džibrijel, on je Džiber, taj navodni anđeo, taj, a to je Sotona. Tako da, ovaj, gde se objavio Muhamedu, znači čovek je anđeo, a upravo kaže Savle, ako bi neki anđeo sa neba, ili neki čovek, neki anđeo, Džibrijel, ili neki čovek Muhamed, to kao onaj vic, kako se zove Muha, koji voli med, Muhamed, znači, ovaj, ili čovek, done neko drugo evanđelje, od onoga koje vam je doneto preko Mesije, kaže, neka je proklet. A oni, ne samo da su doneli drugačije evanđelje, već su i stari i novi zavet su ga su ga, znači, napravili od njega bukvalno ono, znači, niđe veze mrtve. Od starog saveza su uništili zato što prosto nazivaju da je Abraham žrtvovao Ishmaela umjesto Isaka na žrtvu, a to je niđe veze, jer je on postao namjerno da žrtvuje Isaka, jer tipa ga je više voleo, i zbog toga je to odlučio da bude kao neki test za Abrahama. O, kako se zove? Onda tipa govore da je Abraham sa Ishmaelom pravio Kabu u Meki. Pojedan Abraham nikad nije bio u Meki. Nikada nisu oni bili prosto na tom delu. Znači nikada nisu oni tamo kročili. Znači nikada. A pod vas to znamo da je Kaba napravljena, da je Kaba napravljena, već da je Kaba pre 600 veka, to pre nego što je uopšte islam postojao kao vera, je bila paganski hram
pagansko-arapskim bogovima i boginjama. Tačno, 360 bogova i boginja su oni imali pre islama. A upravo spojiš broj 360, to je 36, a to je obožavanje materializma. Materije, to je 3 slavljenje, 6 simbol praznine, to je nepunine. I to je slavljenje nesavršenstva, to je sotona, demona. I imate tu gde Kaba nije ni postojala. Gde nije postojala vreme Abrahama. To kao prvo. Jer da je Kaba bila vreme Abrahama, ona bi bila zapisana. Znači, bila bi zapisana u knjizi Mojsija, kako kažu Musa, pa nije Musa, nego Moše, to je hebrejsko ime, jer to znači osoba koja je izvučena iz vode, Moše. Tako da, taj Musa nije Moše. Neki, to je neki njihov neki modifikovani Moše, Mojsije. Tako da, što te da kažem, da. Što se tiče toga, da je Kaba zapisana, da je Kaba bila u vreme Abrahama, bila bi zapisana u 5 knjiga Mojsijevih. Bila bi zapisana. Nema je. Tako da to otpada. Onda dalje tipa neke priče, neke stoni lupa i gluposti. Onda tipa su smislili priču da će Mesija, to znači Hrist, doći sa Muhamedom ili 12. imamom, ako je to Muhamed ili to neka druga osoba, nebitno, i da će oni da se spuste na zemlju i da se u džamiji u Al-Aksi klanjaju Allah. Niđe veze mrt. Niđe veze mrt. Tako da svi mi znamo ko će da hoda na zemlji, kojim će Mesija hodati na zemlji, s kojim svojim drugarom, a to kaže pismo, a to kaže da će lažni Mesija zajedno sa svojim lažnim prorokom, koji kaže da je u njegovoj nazočnosti, da čini lažno čuda i znake, i takođe kaže da se ko se ne pokloni kipu zverinom koji će da progovori, koji će to kip biti? Ne znam, ali će to biti neki kip, da će to kocka da, ne znam, da počne da govori ili da, ne znam, da se miče ili da, nešto će da bude veliko. Neki će kaže da kip da progovori i da kaže ko se ne bude poklonio tom kipu, kaže bit će ubijen nasilno. Tako da, u kojem se islam uklapa kao zver. Znači imate lažnog mesiju i imate lažnog tvorca. Iza lažne mesije stoji RKC, Rimska katolička crkva. Iza lažnog tvorca stoji islam. Tako da će da imamo tu dve sile lažne. Znači Vatikan i Meku. Znači, Vatikan i Meku. Jer takođe, od Meke do Al-Akse u Jerusalimu imate 666 milja tačno razdaljine između Meke, Kabe, Kocke, a plus Meke, Kaba, Kocka je napravljena po starom paganskom, egipatskom stilu obožavanja demona i Sotone. I spojimo tu
tri šestice i spojimo razdaljenu od Meke do Al-Aqse u Jerusalimu, a to je 666 milja. Tako da, ja verujem da će to da bude ta priča oko islamsko-rimokatoličke priče. Tako da imate mnogo klipova i snimaka gde Papa Franjo sa ovim nekim islamskim nekim vrhom sklapa neki pakt. Tako da, da se navodno oni ljube, grle. Znači ne. Tako da, tako da, co to naradi dvostruku igricu. Tako da on čini prevaru preko prevare, pa prevare pravi da je istina, da istina da je prevara, a prevara da je prevara i više evo da se pobunio u glavi, tipa mislim da više ni on ne zna šta čini, ali je vidno. Kako se zove? Da. Da sad na temu, otišem do tipa u 500 tu temu. Da. Znači, to što se tiče islama, plus tipa da samo to da kažem, tipa da oni ne vjeruju da je Mesi ubijen, već tipa kaže, to se samo se je vreme učinjilo, pričinjilo. Kaže, on nije ubijen, to se samo Jevrejima prečinjalo. A posle u drugoj suri kaže da je ipak ubijen. Tako da moraju malo da se muslimani malo odluče u glavi, je li ubijen ili ipak nije ubijen. Mislim da pokušam da to da nađem na telefonu, ako mogu da nađem. Sam sekundica, ovako. Znači mi da mogu da nađem. Samo sekundu. Sekunda i ne ovo. Evo, kažu, to se je vreme učinilo, on je vazastan na nebu. A evo što kaže, njihova vlastita sura. Kažu. I neka je mir, to kaže navodno Mesija, i neka je mir nada mnom, na dan kad sam se rodio, i na dan kad budem umro, i na dan kad budem iz mrtvih ustajao. Sura 33 kaže. Tako da, muslimani, vaša prvo vaša knjiga je sama po sebi kontradiktorna. Kaže, i mir neka je nada mnom, na dan kad sam rođen, i na dan kad umrem, i na dan kad budem podignut živ. Imate dalje? To nije sve. Kao reklami za Stop Shop. I to nije sve. Tako. Isa u Kuranu. To gde kaže da kaže, to samo se i vremena pričinilo, učinilo. To nije tako bilo, to samo se učinilo. A, to je Kuran 4.157, kaže. Ali oni ga nisu ubili, kaže.
su gobili Jevreji. Oni ga nisu razapeli. Njima se to samo tako pričinilo, pokazalo. Oni ga sigurno nisu ubili, već ga je Allah uzdigao k sebi, jer je on moćan i pravedan. Pa malo mi je kontradiktorno. Sa ovim te kaže sam Mesija, u Kuranu navodno te kaže, i neka je mir nada mnom, na dan kad sam se rodio, na dan kada budem umro, i na dan kad budem iz mrtvih ustajao. A dolazimo do stiha gde kaže, ali ga oni nisu ga ubili, nisu ga razapeli, njima se to samo tako pričinilo, oni ga sigurno nisu ubili, već njega Allah uzdigao k sebi, jer on moćan i pravedan. Samo sekunda. Meteš mnogo stihova koji su, znači, ono kad se tipa čitaju, znači kontradikcija, level maksimum. Samo sekunda. Mete jedan stih gde kaže, ne mogu sad da ga nađem gde je, ali ima da kaže u prevodu kaže da će Allah da na jednu stranu da stavi sve muslimane, a na drugu stranu, na drugoj strani će staviti, kaže, kaže Jevreje, hrišćane, idolopoklonike i kaže obožavatelje vatre. Znači on je spojio hrišćane, Jevreje, idolopoklonike i obožavatelje vatre u jedan kalup. Znači jedan kalup. Na drugu stranu je nazvao vernike samo muslimane. Tako da, to je tek igra bez granica. Tako da ja ne bi se uopšte pustao tu islamsku sektašku priču, što nam je niđe veze mrtve. Ali sam rekao tipa da postoje mnoge kontradiktornosti koje nema veze Sekundu, vjerujem se onaj koji gore, još. Ja ću drugo nabiti. Tako da, kako se zove? Da se vratim na priču početnu. Da, za Mesiju. Znači, prvo imate loše prevode. I to onda likuju ovi islamci, pa vidite, imate vi loše prevode, ono. To je ponovo, RKC je tipa koja je lažni mesija učinila zbog zveri, da od Svetog pisma naprave ovako cirkus, da bi se onda vi pokazali kako, vidite, vaše pismo je ono, Mickey Mouse, ovo, ono, to je falsifikat, ovo, ono. Znači, tipa, Svetona je, znači, pustio pipke ovamo da pokaže navodnu pravu veru, koja je Svetonina, islam, a on pusti pipke da od hrišćanstva napravi ovo što je napravio. A to je... Znači, to je niđe veze, idolo poklonstvo, paganstvo, lalalalala. Na namero poslo. Ali, nije znao da tvorac silnije njega. Zato postoje mesijanski Jevreji, postoje protestanti, postoje apostoli koji ne propagiraju idolo poklonstvo, paganstvo, tako dalje. To se zeznu. I vidim da li imam još neki, da, imate još neke stihove, samo da vidim. Samo sekunda.
Samo sekunda. Samo jedna sekundica, da vidim da li imaš neku, još nešto zanimljivo. Tako da ima tu svašta nešto. Samo treba da se čita. Da se ne bi bili prevareni. Tako da... Pa postoji, tipa postoji svašta nešto. Tako da... znači samo treba da kažem da čitate original. Znači imate na internetu. Ako ne znate hebrejski, hebrejski, imate da kucate tipa samo kucate Hebrew Bible. Piše nešto Shabbat. I samo tu ako tipa ne znate ni engleski, samo tipa copy taj prosto deo, paste na prosto prevodilac i ono. Imate načine ko hoće da nađe način. Tako da kada ja kažem tipa ko hoće nađe način, ko neće traži izgovor i to je to, u svemu životu. Tako da kako se zove kako se zove Mesija, tražite istinu i istina će vas osloboditi. Tako da ja je tražim i ne dopustim da me niko pravi ludim, već tražim istinu i ka njoj idem u svemu životu. I u veri i ljubavi, i kad je pitanju bilo šta, ali bilo šta. Tako da, pa to je to uglavnom što bi tipa rekao da to sam mislio da spomenem. Mnogo su mi tipa, ja se s mnogim tu debatujem, mislim musliman i se debatujem. I oni mi kažu, Allah je Hristo, Bogovo, ono. Pa ako jeste tako, što je onda Mesija, kad je bio na stubu, rekao, Eli, Eli, lama sabachthani, prevodu, oče moj, to je stvoritelju moj, što si me ostavio? Čije nije rekao Allah, Allah, la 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 la. Već je rekao Eli, Eli. A to je skraćenica od Elohim, Elohim. Eli, Eli. Kao što je ime proroku Ili, hebrejsko ime je Eli Jahu. Jahu. Jer je to deo tetragrama JHWH. A Eli je od Elohim. I tu se jasno vidi da je Mesija zvao svoga oca. Nije rekao je Eli, Eli. Eli, Eli. Nije rekao Ala, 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 Ala. Ne. Tako da... imate 1000 stihova gde se jasno vidi da je Allah Sotona. I to je prosto činjenično stanje. Jer ako oni kažu da je Allah njegovo ime, a Allah u našem prevodu znači Bog, a Bog u hebrejskom znači anđeo, anđeli imaju titulu bogovima, onda je Allah samo jedan od tih anđela. A ko je taj anđeo? Pa to je anđeo Satana, koji se pobunio, pao na zemlju i sad tipa hoće da po svu cenu da bude vrhovno božanstvo, tj. Da bude vrhovni Elohim i uspeo donekle kod nekih ljudi. Tako da je onda pravio neki ono mix svega, tipa prevare, znači ono, on je obrnuo igricu. On je
prešao iz igrice u igricu i napravio je neku svoju vlastitu igricu koja je miđe veze, ali nemam više energije da se bavim njime. Tako da, znači, samo čitajte hebrejski original, možete i naš, ali ga s hebrejskim ga spajajte. I ja, što se tiče evanđelja, priznam samo Matevo, ali Matejevo evanđelje mi je vodič. Znači, sve što, znači, bilo što što nema u Mateju, hebrejskom Mateju, ja dovodim pod veliki upitnik da li je to stvarno nešto ili je to nešto nasredno ubačeno. Znači, ako čitate hebrejskog Mateja od početka do kraja, i onda pročitate našog Luku, našeg Marka, našeg Jovana, i vidite da to nešto nema u ovom Matejahovom originalnom evanđelju, vi trebate da umete pod pitanje da li je to tako kako jeste, ili je to nasilno obačeno od RKC, da se napravi zabluda i prevara. Tako da, čitate originale, tražite istinu, molite za istinu, kao kaže Mesije, tražite istinu i istina će vas osloboditi. Tako da, to je to od ovog videa. Želim vam blagoslov od Tvorca svega, od JHWH, u ime Mesije, Yeshua HaMashiach, svima koji ga traže, i to je to od mene. Neka ste svi blagosloveni, u Tvorcu ime Mesije, i Shalom lekulam, i Laila tov lekulam. Pozdrav!